jedna mala tajna za tebe da nikad nećeš imati savršen plan. Da odmah znaš. Znači, savršen plan ne postoji, to sam ti ja dokaz, sam imala sve savršen plan i na kraju pum, nema ništa. Dakle, to ne postoji, nemoj da se shvataš, to ne postoji. Strategije savršene postoje, ništa ne postoji što nije u skladu sa tobom, tačka. Ali tvoje zašto? To je ono sigurno što će te gurati naprijed da radiš, da gradiš, da praviš, da ja više ne znam kako. Znači, i hajde da krenemo od toga, hajde da krenemo od tvog zašto, pa ćemo onda mi kasnije da vidimo šta je kako i kako da kreiraš. Ono što bi volila zapravo da podijeliš sa mnom svoje zašto, vjerujem i volim da čujem stvarno različite priče. Volim da vas čujem, da prosto znam zašto neko kreće, jer nikad ne znaš koliko tvoj razlog može biti stvarno inspiracija za druge. Tako da uživaj u rad zadatak i vidimo se naravno u sljedećem videu gdje, kao što već rekao, gdje od tvog zašto krećemo naprijed da vidimo kako možemo da napravimo nešto što je u skladu sa tobom. Ćao i vidimo se u narednom videu. Uživaj!